Dakle, kviz funkcioniše ovako. Svi izvadite mobilne telefone i u njih upišete adresu kahoot.it. Tu će vam se pojaviti da unesete PIN koji vidite ovdje na ekranu. PIN je 28, 982 7540. To ukucate i i onda izaberete neki username, nije bitno, i ući ćete u kviz. Tako da sačekat ćemo jedno, šta znam, nekoliko minuta da se priključe ljudi. Kako budete odgovarali na pitanja, tako će automatski da se zbraju poeni i da se pravi, top lista, to je rang lista. I na kraju kviza će da se na telefonima pobednika prvo, drugo i treće mjesto pojavi to. Pisat će pobedili ste ili vi ste prvi, vi ste drugi ili vi ste treći. I to troje će da dobiju nagradu. Tako da, kad se završi kviz, ako ste prvi, drugi ili treći, dođite ovdje, pokažite telefon i i dodelit ćemo vam nagradu. Sticajem okolnosti, svi smete da igrate, osim Krajka koji je autor pitanja, tu je prisutan. Boleta koji drži odgovore i Gorana i Soksa koji nam je pomagao s testiranjem. Žao mi je, mislim, ako vam treba taj kako se zove... Dogovorit ćemo se, da. Također, sticajem ograničenja fizičko-tehničkih, vi koji nas pratite preko internet streama, naravno možete da učestvujete u kvizu, ali ako pobedite ili dobijete neko od prve tri mjesta, nažalost, nema ništa od poklona. Tako da ovo sve važi samo za ekipu koja je ovdje u sali. Dakle, ima nas 35, šta znam. Je li ima još neko ko želi da se priključi? Dakle, prvo pitanje bi trebalo da je jednostavno. A vi na telefonu samo stisnete boju i oblik koji mislite da je tačan odgovor. Okej, moment istine dolazi. Dakle, rutiranje paketa između dva računara na internetu. 28 tačnih odgovora, impresivno. Najbrži je bio Žarko. Okej, sljedeće pitanje. Ovo je malo složenije. Jedan, kategorija 5 je dovoljna, prema standardu IEEE 802.3. Okej, ti Slaviću smo rekli da si diskvalifikovan. Pitanje broj 3. Šta misliš, Kajko, koliko će bude tačnih odgovora? Vidiš kako slabije ide, ima 29 odgovora, 30, sad ćemo da vidimo. Okej, znači milijon i oko milijon i po. E sad, naravno, zapamtite taj broj jer vam treba za sljedeće pitanje.
da čitamo pitanje. A vidiš kao svi znaju da čitaju. Bole, da li imaš da nam kažeš nešto na ovu temu? Moja uloga je ovde zato što znam da čitam. Najmanji Ethernet paket ukupno ima 64 bajta, od čega je čak 46 bajtova korisničkih podataka. 1 gigabit Ethernet mreže može da prenese maksimalno onaj broj iz prethodnog pitanja, oko 1,5 milion. Ovakvih paketa što daje ovoliko 547 megabit u sekundi. Hvala. Sljedeće pitanje. Rajko se brine o regularnosti takmičenja, to je pohvalno. Ok, znači odgovor je od 1 do 4094, zato što nule, sve nule i sve jedinice ne mogu da budu LAN ID. Sve znaš. Ok, pitanje broj 6. Okay, 25, ovo nije bilo teško. Sljedeće pitanje, koje je od sljedećih IPv6 adresa ispravna? Je bilo gusto. Dakle, ova prva i ova druga imaju dva puta po dve tačke, što je nemoguće, a ova poslednja nema dovoljan broj segmenata, fali mu jedan segment, tako da je ostalo ovo. Ok, sledeće pitanje. Dobro, hoćete svi da znate, verovatno. A možda i nećete. Eto viš kako vidim, pitanja samo, odgovori samo stižu. Slika je slika, ovdje raznih stvari. Ok, sljedeće pitanje je vezano za rutiranje. Dakle, pogledajte ovu tabelu i da vidimo na koji interfejs će da ode ovaj paket. Thank you.
serijal, jel tako, Bole? Ovaj, radi se o tome da... Radi se o tome da je četvrta od ozgo, je tako, prva, druga, treća, četvrta od ozgo, net maska omogućava da ide samo do 63. Tako da će morati da ide preko serijskog. Vidite ove što googlaju preko interneta. Okay, da vidimo kako smo bili, pa nije loš, nije loš. Dobro, vidimo ovde su se iskristalisali favoritima da je drama. Drama je. Drama je, da, da, da. Imamo još nekoliko pitanja. Znači, koje je ovaj... Koje je IPv6 adresa formirana po modifikovanom EU64 formatu? Sad nisam vidio, nema veze, dva puta kliknuo. Ok, šta označava RPF, a nije na ilustraciji? Šta je RPF? Šta kaže Krajko? Znam šta znači bez da čitam. Dopušta pakete da prolaze kroz interfejs ako postoji simetrično rotiranje, odnosno postoji ruta za ovaj source adresu paketa. Ok, hvala. Ajde sad, hakeri, da vidimo šta najviše, kakje, koji protokol najviše mučite. Da, ali najmanje tačnih odgovora. Ja sad će Bole da nam kaže i zašto. Kako je Krajko napisao, hvala Bogu, ima malo otvorenih SNMP servera, pošto SNMP kao protokol dozvoljava amplifikaciju, to jest omogućava amplifikaciju između 600 i 1700 puta, a podaci za ostale, kaže DNS ima amplification faktor samo od 28 do 54 puta, mada je to najčešći vid DDoS napada, bar što se nas tiče. Chargen ima amplification faktor od 358 puta, NTP 556 puta i bio je prava rising star do pre jednu godinu dana i SNMP od 600 do 1700 puta amplifikacija. Ok, idemo dalje. Šta su ovi ostali kodovi, Bole?
ovaj konkretan kod za Black Hole Community definisan RFC-om 7999. Ostali su redom no export, no advertise i no export sub conf ili tako nešto, ovaj, koji su definisani po RFC-u 1997, čini mi se. Da, 1997. Ok. Ovaj, pa imamo ovde, favoriti su se ovde iskristalisali, vidim ja. Ovaj, doduše za drugo mesto je žestoka borba. I poslednje pitanje. Negde posle 20 sekunde ljudi prestaju da razmišljaju samo klikću. Ok, dakle 40%. Bravo. Na RIPE 71 meetingu Remco van Mook je izgovorio ovu vrednost i rekao da je 40% evropskih internet exchange pointa posjeduje saobraćaj manje od 20 gigabita. I pobednik je, što nas dovodi na naše konačne tabele, a on izgleda ovako. Bravo, Peco. Peca, Paja, Vule, Deki, sad samo treba da vidimo ko je u sali zapravo. Znači, da li Peca u sali? Bravo, Peco. Molim da dođe u pokloni ovde. Peco. Prvo mesto sertifikovano za Peco. Dobro, znači prvo mesto to je ja mislim Raspberry Pi, hacking kit. A sad idemo na znači druga dva mesta, znači Paja. Pa je tu. Paja, ja. Tu su svi. Dobro je. Drugo mesto. I Vule. Vule, bilo je gusto. Poslednje studije. Mogu da pogledam? To je tačno. Ok, super. E sad, ako ste radi, možete da ocenite koliko vam se ovo svidelo. I to bi bilo to.